Gdje bi sreo gorskog cara nego u šumi? Kao i uvek. Pa dobro, gospodine Predraže, toliko me ljudi pita šta je sa Predragom, on je pozivao i šume, hajdučki sastanak, evo, još malo, bliži nam se i Vidovdan, pa će polako da ide i Petrovdan i polako Gospojina i onda idemo na rastanak hajdučki. Pa gdje ste vi sve vreme? Šta se događa sa hajducima? Ima li šanse da se... Pa, evo, sišao sam s planine, mala je, sišao sam s planine da vas i opet vidim. U šumu. Pa i opet u šumu, to je moje prirodno okruženje. Znači, ja se ovdje najbolje osjećam ovako kad zelenilo, malo čujem po neku ptičicu. I ovo je za mene nešto što je najprihvatljivije. Ne volim grad, ne volim buku, nema mjesta za parkiranje i svi ostali problemi koji vuku život u gradu. Tako da, ovo je za mene nešto čemu ja težim, generalno. Dobro, šta se izdešavalo u posljednje vrijeme? Evo, imali smo slučaj, samo da ga spomenemo, kad ste rekli, hajduci, imali smo hajduki sad dole, imamo još uvijek. Ne, zapravo otišli su, bili su dole na Manjači, nije bilo više vukova, tu su bili NATO hajduci. Bilo ih je dole i na Kosovu i u Albaniji. Šta se dešava ovih dana, evo? Šta ste vi ovako i u šumi čuli da, evo, su borili šušti šumu? Mnogo toga se dešava u zadnje vreme. Meni svi kažu, ti gledaš TV, zašto to radiš je? Pa zato što kad gledaš TV, onda tamo možeš da vidiš neke skrivene poruke koje se, pretpostavljam, oni trude da baš ne budu onako mnogo glasne i da se ne budu mnogo vidljive, ali u principu je ih puste negde. Evo, jedan skorašnji primjer jeste jedna vrlo interesantna vest koja je mene zaista iznenadila. A to je da je u Južnoj Koreji pokrenut taj projekat i zapaljena čuvena fuziona baklja. Znači, fuziona baklja ili, kako se to kaže, još kontrolisana termonuklearna reakcija. Znači, nije ona termonuklearna, do sad smo, znači, znali negde generalno da ta termonuklearna reakcija može se pokrene samo kao posljedica nuklearne eksplozije, jer je potrebno više miliona stepeni da bi se pokrenula ta fuziona reakcija. A ono što su oni uradili u Južnoj Koreji, možda ima mjesec dana tome, ne sjećam se koliko, to je isto tako nezapaženo prošlo u Kajronu jutarnjeg programa RTS-a, ali mene istinski iznenadilo. Zašto? Zato što je to opet, naravno, ovaj narod zna da smo mi imali Teslu, zna da smo imali Pupina, zna da smo imali još tu nekih naučnika, ali većina naroda nikada nije čula za Bogdana Maglića. Bogdan Maglić je Somborac, čovjek koji je tamo se rodio i tamo je, čini mi se, završio osnovnu školu i onda su se njegovi preselili za Beograd. Znamo tačno i kuću gdje je na ovaj Čuburi, u Petra Kočića ulici. I kasnije je on, kad je izučio prirodno-matematički fakultet, on je otišao u Ameriku da se tamo bavi ozbiljnom naukom. A Bogdan Maglić je u jednom trenutku bio glavna zvezda fizike kada je otkrio čuvenu omega-mezon česticu, koja je subatomska čestica kojom je on praktično dokazao da postoje čestice koje su sitnije od elektrona, neutrona, protona i tako dalje, i da postoji još čitav niz čestica koje se dešavaju u atomima, a da mi to ništa ne znamo. Znači, dalje njegov rad je išao u tom pravcu da on upravo i napravi taj projekat kontrolisane fuzije. Jer šta bi to značilo za čovečanstvo? Za čovečanstvo bi to značilo neograničenu količinu besplatne energije. Znači, pokretanje fuzione reakcije bi davalo neograničenu količinu struje za neograničenu teritoriju na planeti Zemlji, ali je opet drugo pitanje, šta bi se desilo ako bi nešto krenulo naopako sa sistemom koji je na 100 miliona stepeni Celzijusa. Te on napravio čitav projekat fuzione elektrane koji je trebao da bude u zemljinoj orbiti da bi jednostavno
to sve, ukoliko dođe do bilo kakvog incidenta, ostalo van zemljine atmosfere, a da bi bežičnim putem opet aktivirajući stare Tesline patente tu energiju prenosio sa te elektrane u orbiti na Zemlju. Znači, kad je on to napravio, došli su neke čike u crnom i oduzeli mu taj projekat, zaključili ga u neki sef i rekli mu, ajde ti bato u penziju, vreme ti je. Onda se on bavio nekim drugim stvarima, osnovao je neku svoju firmu, bavio se nešto malo solarnom energijom, izumio je ovaj uređaj koji se sad koristi po svim aerodromima, a to je uređaj koji može razne hemikalije da otkriva u prtljagu, da se ne otvara prtljag. Znači, moguće je da taj njegov uređaj detektuje eksploziv unutar kofera koji je upakovan u, ne znam, 300 kutija, kesa i koje čega, da bi se sprečilo, recimo, neki teroristički akt, odnosno dizanje aviona u vazduh u letu. Tako da on i dalje je nastavio da se bavi nekim inovacijama i to, ali jednostavno taj projekat mu je presečen i jednostavno o tome se dalje više ništa nije pričalo, da bi, evo, kažem sad, prosto sam se začudio i iznenadio kako to da se to dešava u Južnoj Koreji, ko je to osmislio, ko je to odradio. U stvari nemam dileme, odradili su oni koji su zaključali to u sef ili u neku fioku, samo što nisu hteli da to odrade na svojoj teritoriji za svaki slučaj, pa onda to poturaju tamo u tu neku Južnu Koreju. Isto kao što i postoji u Gruziji, u Tbilisiju, postoji neka laboratorija tamo, BSL-4, znači to je ta laboratorija hemijska koja je biološka hemijska laboratorija koja je najvišeg stepena sigurnosti, 4, koju su Amerikanci napravili i za koju ja lično mislim da je krivac za sve ovo što nam se događa u zadnje godinu i nešto dana. Ono što sam uspeo da saznam takođe preko svojih ruskih prijatelja, da se trenutno 20 takvih laboratorija gradi u Ukrajini. A šta će one proizvesti, o tome možemo da pričamo, ako hoćete, naravno. A možemo i da prećutimo. Znači, ovo što se sada imamo, ovo zatišje, to je sada zatišje pred buru. Daju nam vreme za relaksaciju. Daju nam vreme da malo opustimo, odmorimo. Zadovoljni su sa tokom vakcinacije. Tamo gde loše ide, tamo naprave talas, kao što je trenutno je talas u Rusiji. Trenutno Rusija trpi taj neki udar. Možda i ne trpi, možda su to opet samo obaveštajne aktivnosti, odnosno kontraobaveštajne aktivnosti i slično, koje plasiraju priče o, ne znam, 15-16 hiljada obolelih u Moskvi dnevno i tako dalje, što opet, kažem, nije neka cifra, ali uzmimo u obzir da Moskva ima negde 2,5 puta više stanovnika nego cela Srbija, a mi smo imali u nekom piku tamo oko 8 hiljada obolelih dnevno. Tako da, nije to neka velika cifra, a ako uzmemo, znači da je u unutrašnjosti Rusije, onda praktično skoro da i nema korone ili covide, kako god. Mislim da onda to nije neki veliki problem u ovom trenutku. Ono što mene brine je da oni već sad znaju, i to ste mogli čuti na našim medijima, da nam prete sa tim nekim jesenjim talasem koji će biti mnogo gori, mnogo strašniji i tako dalje i tako dalje. Ne sumnjam. Vrlo verovatno će biti tako, ali opet s druge strane, čini mi se negde, neke moje procene govore da ti ljudi koji sve to čine i koji sve to rade, da polako gube korak. Mislim da su se zaigrali i preigrali, mislim da su malo prebrzo hteli da odrade neke stvari i da je to počelo sada im se lupa o glavu. A veliki je pritisak u ovom trenutku, pratim mreže i što je najvažnije, počeo sam pod uticajem jednog mog prijatelja koji je matematičar, ali baš ozbiljan matematičar, počeo sam da se bavim statistikom. Znači, pratim statističke podatke, ne samo statističke podatke koji se serviraju, nego i ja kreiram svoje statističke podatke u odnosu na brojeve koji se objavljuju. Brojeve vakcinisanih, brojeve obolelih, brojeve umrlih i tako dalje i tako dalje, i pravim neke svoje statistike koje mi mnogo toga govore. Šta je sad problem kod nas? Kod nas je problem što mi imamo na dnevnom nivou
od broja testiranih, govorim od broja testiranih, između 1,5 i 2% dnevno obolelih. Što je na ukupnu populaciju od oko 7 miliona zanemarljiv broj. Što znači da po meni, ako imamo dnevno u Beogradu 20 do 25 obolelih, za mene je to već gotova priča. U ovom trenutku. A šta će se to na jesen desiti i otkud oni znaju da će se to desiti, to je vrlo interesantno. E, to su sada, znači, to ja razumijem da neko kaže, znate, mi mislimo, mi procenjujemo da će se to desiti, a iskustvo nam govori, znači, to ne mogu definitivno da kažu, iskustvo govori, jer ovo nema veze nikakve, sa ni sa kakvim iskustvom, bar do sada. Tako da ne stavljaju nikakvu ogradu, nego oni jednostavno znaju da će na jesen biti jedan strašni talas. Hajde da sačekamo tu jesen da vidimo taj strašni talas, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo. Ono što sam već u nejednoj od prethodnih emisija rekao, ja i dalje tvrdim da ćemo u jednom trenutku, bar oni koji su sad došli do tog nivoa, odnosno prihvatili su da prime vakcinu, dobili su tu neku dozu tog nekog čudnog magnetizma, da će oni se pretvoriti u nekom trenutku u klaster nekog velikog svetskog računara i da će oni biti ljudi koji će biti apsolutno kontrolisani, znači u svakom segmentu svog života i svog delovanja. Što je zastrašujuće zaista. Ako sad uzmemo da je u Beogradu, kažu da je već preko 50% odraslog stanovništva vakcinisano, a ako su već odobrili vakcinu za decu od 12 do 16, 12 do 17 godina, znači Sinopharm 12 do 17, Pfizer od 12 do 16, šta onda nama tu ostaje? Ostaje nam da čekamo obaveznu vakcinaciju, što po meni će u jednom trenutku da se dogodi. E sad, da li će se dogoditi sa ovom vakcinom i sa ovom boljkom, ili ćemo čekati tu sledeću boljku koja će biti značajno opasnija od ove sada, a na osnovu nekih saznanja koje imamo opet preko svojih ruskih prijatelja, pominju se tu dva virusa gripa, to je H5N1, to je taj kineski ptičiji grip, i drugi je H7N7, to je ta verzija kineskog gripa koja se pojavila prvo u Holandiji svojevremeno, i da se sva istraživanja koja se sad rade su usmerena na pravljanje jednog virusa, znači zapamtite sada, biće HXN12. HXN12 će biti virus koji će biti tog tipa, znači tipa ptičiji grip, ali će imati, bar oni se trude da postignu neku veću smrtnost nego kod ovoga virusa sada. Čak se priča negde i o 30%, i da ono što je najstrašnije u celoj priči, da period inkubacije bude 3 meseca. Šta to znači? To znači da ćemo prvo biti svi zaraženi, pa ćemo tek posle 3-4 meseca početi da oboljemo. A onda, od tih koji obole, znači oni planiraju da 30% ne preživi. Onda će se pojaviti opet nove vakcine, onda će opet da se slažu ti mRNK sistemi njihovi, dok potpuno ne preuzmu naš sistem genetski i dok ne počnu da ga koriste u one svrhe u koje su oni zamislili da koriste. Ono što mene u ovom trenutku raduje da, kažem, oni gube korak, da oni pokušavaju sad po svaku cenu da ubrzaju celu stvar, jer su videli da im stvari izmiču kontroli. Dolazimo do apsurdnih situacija, da ljudi objavljuju podatke sa validnih sajtova. Znači, podatak koji sam malo pre izneo o završetku testiranja Pfizera i Moderne, to je podatak sa njihovih sajtova. I sad vi kad to objavite sa sve faksimilom tih strana gde to piše, dole kaže delimično tačne informacije. To znači delimično tačne informacije. Šta tu nije tačno? Ako su oni napisali da je to, a vi imate upozorenje od strane Facebooka
da vi objavljujete delimično tačne informacije. Da li postoji tamo neki disclaimer koji možda kaže, ne, ne, mi ovo se samo smo napisali da vas malo potpalimo, inače nije tako ili šta, možda nismo čitali sitna slova i tako, ali meni je to jasno, zašto bi neka ozbiljna firma pisala na svom sajtu nešto ako to ne stoji. A vrlo čudno je. Pa, nema tu ništa čudno. Facebook to radi da bi uneo zabunu, jer još uvijek imamo na delu, znači onaj ono takozvanu teoriju zavere i šta god, i prosto na taj način se to podgreva. To je u toj, kako da kažem, ulozi. A da oni ne kriju, pa to ne kriju šta, pa to je, oni ljudi lepo kažu šta je, kad počinje koje ispitivanje, onda recimo kad se završava i tako dalje. Znači to su ozbiljne kompanije koje nemaju šta da kriju, prosto nema ko da ih zaustavi u tom. A zaustavit će ih narod, mislim da je narod počeo da se budi, mislim da je taj pokret koji oni zovu teoretičari zavere, antivakseri ili kako god već, koju god reč upotrebite, znamo na koje ljude se misli. Imam utisak da su da je ta grupa ljudi sve jača i jača i da je sve masovnija. Ne, ja ne znam. Da se njima strašno žuri sada upravo zbog toga da ne bi da ne bi ceo projekat pukao i da ne bi sve to ostalo. Na osnovu čega vi taj temeljite to tvrdnje? Statistika. Statistika gde? Evo recimo vi kažete gledajući Beograd, znači ja znam ranije nisam znao puno ljudi koji je primilo vakcinu. Sad znam dosta ljudi koji su vakcinisali, ljudi koji prihvataju, neko radi zbog para, neko zbog putovanja, većina ljudi koje znam. Da, upravo na taj način sam danas razmišljao o tome, da, da. Pazite, to je jedan veliki broj ljudi. Ogroman broj ljudi, ali ajde da se vratimo sad opet na jednu od priča koje sam ranije rekao, znači to je da postoji taj 1% ljudi koji kontrolišu ceo svet, postoji 4% ljudi koji ih sleduje, znači oni koji rade u funkciji njihovoj, postoji 5% ljudi koji su osvešćeni i znaju šta rade i postoji 90% ljudi koji su potpuno zaslepljeni i koji rade šta im se kaže, koji su ovčice. E, oni su sada u strahu, odnosno od uvek u strahu, da ovih 5% ljudi ne probudi deo od onih 90% ljudi. A ako mi kažemo da u zemljama gde je najbolje uspela vakcinacija, ajmo Izrael, Izrael kažu realna cifra, ali realna cifra 65% stanovnika. Znači da nije to stiglo do 90%. Pa ne treba da stiglo do 90%, u čemu je problem? Pa ne, hoću samo da kažem da se ljudi bude. Kad se već bavite statistikom, ma nema kako. Kad se već bavite statistikom, ajde, to smo nas dvojice pričali, setite se šta ste pričali, koliko ljudi treba da pomre do, ne znam, ono, to s tome smo pričali pre godinu dana. Jeste, samo oni to sad hoće da ubrzaju, oni to sad daju gas. Nema potrebe, to su, znači, ide se ka tim planiranim agendama. Mi ne možemo da sporimo da ljudi od nečega umiru sad. Nas dvojice se ne slažemo u stavovima šta zapravo ubija ljude, ali dobro, to ćemo ostaviti za neku drugu emisiju. Da. Ali, ne vidim uopšte, mislim, to je tako optimistička tvrdnja da se ovde nešto ljulja, to je opet... Evo, leto je, nas dvojice... A prošlo leto smo pričali, ja sam rekao ljulja se. Evo, rekli ste ljulja se. Pa ljulja se. Evo ga, Vučić nikad jače. A ne, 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 ja nisam... Ne, prošlo za reto ste rekli, Vučić se ljulja, gotov je, otišao je, samo što nije nešto. Ne, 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 nisam rekao Vučić se ljulja, sistem se ljulja. Pa to je isti djavo što je. Nije to isto. A on je eksponent sistema. Vučić nije sistem. Pa eksponent sistema, titular. Vučić nije sistem. Nije. Ima sve više ljudi... Sistem nikad jači. Ima sve više ljudi u sistemu koji se protive onome što je Vučić ranije zacrtao i Vučić je jako pametan, on je jako pametan čovek, da se ne lažemo, on ide niz dlaku sa tim nekim ljudima da ne bi izazvao reakciju, neželjenu reakciju. Znači on radi neke stvari koje inače ne bi uradio
i on sve više popušta. Zato sam ja rekao, Vučić je dobar, zato što kad ga pritisneš, on popušta. To nije bilo ni sa Tadićem, ni sa Miloševićem. Znači, govorimo o diktatorima. Tadić je bio diktator, pravi diktator. Milošević još gori od njega. Znači, oni nisu popuštali nikada. Da se setimo da je Milošević izveo tenkove na ulice Beograda. Mogu je. Bilo povolje. Ma nema veze. Može i Vučić to sad. Ma nemaš. Ali neće. Ma nemaš. Ma te može da izveze tri tenka Vučić, da mu se smeju. Kako tri tenka? Pa 30 tenkova je stiglo od Rusa sada, pre nedelju dve dana. 30 T-72 najmodernijih tenkova. Pa zato i nose oznaku T-72 što su najmoderniji. Ajde sada da pustimo naoružanje, mada opet mogu da kažem da i što se tiče naoružanja stvari idu u dobrom smeru. Konačno ćemo imati vojsku koja će biti dobro naoružana. Kakvu vojsku, nećemo sad o tome. Kad ta će to oružje završiti u pravim rukama? Hoće, u Srtidu. Hoće, sasvim siguran sam u to što pričam. Ja hoću sada konačno jednom da od početka budem pozitivan. Ja hoću ljudima da dam nadu, da znaju da nije sve tako crno kao što oni vide. Znači, nije sve tako crno. Pa nije nikad ni bilo tako crno. Da. Uvijek je bilo veselo. Ne, bilo je jako crno. Maka. Bilo je jako crno, znači nije moglo da se, nije moglo, neke stvari nisu mogle da se iskontrolišu nikako. Došli smo dotle da smo dobili bar ovo rasterećenje trenutno koje živimo. Evo sad pričamo o nečemu što je davna prošlost i što je potpuno nebitno za ovaj trenutak. Nešto što je generalno virtualno i što ne postoji. Ono što je surova realnost, a opet moram da vas podsjetim na prošlu godinu, ništa se tu ne drma, nisu nikad jači i nikad im bolje nišu nego što im ide sad. S jedne strane, sa druge strane, ma ne sekira mene to pikovi, talas i ostalo. Mene više sekira to što će nam neko ozbiljno zatrovati vodu. Ja mogu da se sklonim negde, da se zatvorim u stan i da nemam kontakta sa ljudima, ali vodu moram da pijem, je li tako? Jeste. To možemo svi. Jeste. Da se izolujemo i tako dalje od bolesti koliko toliko možemo zaštitimo, ali vodu moramo da pijemo, vazduh moramo da dišemo, a plašim se da moramo i da jedemo. Znači, prvi problem koji nam je trenutno gorući problem, to je Rio Tinto. Znači, Rio Tinto... Mogu li misli da su Kinezi ništa manje? Rio Tinto će mnogo gori biti od Kineza, jer ajmo sad jednu dobru stvar. Ajmo. Da li znate da Kinezi, od kad su preuzeli RTB Bor, da jalovinu tovare u voz i šalju u Kinu? Je li vam to neko rekao? Nisu mi rekao. Slagali su me, znači. Znači, jalovinu tovare u voz, ali ne zato što oni nas vole i što hoće da naprave ekološki kraj. Nego ima nešto veći procenat nečega. Tako je, ima veći procenat jednog metala koji je neophodan da bi se izradili mobilni telefoni, laptopovi i računari. I oni sada to voze u Kinu i tamo to prerađuju i tamo taj metal je 10 puta skuplji od zlata. 10 puta je skuplji od zlata. Ajde kažemo, eto, to je dobra stvar. Mi to nikad bi uradili. I to bi stajalo tamo, pitaj Boga, stotine hiljada toma, milioni tona jalovine, te bi stajalo tamo, ko zna koliko dugo. Ja tu ne vidim dobru stvar, kako se zove, u tome da jedna seljačka zemlja postane banalno industrijska, odnosno samo da se bavimo eksploatacijom rudnih bogatstava. Ja tu jednu mrvu dobrog ne vidim, tako da... Ja sam apsolutno za to i odlik sam pričao da je nama mnogo bolje išlo kad smo bili poljoprivredna zemlja, da je nama mnogo bolje išlo kad smo bili poljoprivredna zemlja, nego kad smo krenuli u industrializaciju. Međutim, nije sad sve ni u tome. Zašto? Zato što mi sad živimo u vremenu jedne strašne tranzicije. Jedne jezive tranzicije. Na svakom polju. Šta nas brije kad se sistem ljudi? Znači, industrijska revolucija je mala maca za ovo što se sada događa. Malo je ovo sad sve zbrda zdola, znaš, sad je sve ono... Eto, ja se izvinjam što sam vas zbrdio, zdolio, ali mi je s jedne strane i drago da sam uspio jednog Hajduka da zbunim.
A odlično to s teme na temu, to ovaj pa dovoljno koliko to, je. Kažem ja, ja se usmerim na jedan put i onda kad me čovjek prebaci na drugu tak. Stazu, ja onda ček, ajmo sad reset. A ja se mislim da hajduci moraju biti kako beše spremni stati i opstati na strašnom mjestu postanuti. E sad, tu postoji jedna priča. Ovaj, zašto ljudi neće u šumu? Ljudi neće u šumu zato što se boje vuka. A vuk nikad nije pojao čovjek. Ja ne znam bar za slučaj da je nekog pojao vuk. A ne plaše se divlje svinje koje može da te pocepa kao krpu staru je. Toga se ne plaše. Znači, ljudi se plaše pogrešnih stvari, tako i u životu isto. Plašimo se pogrešnih stvari. Ne plašimo se onoga što nas stvarno ubija, nego se plašimo onoga što nam oni kažu, e, ovo će te ubiti. Znači, oni kažu za jednu bolest, ova bolest će te ubiti ako ne uradiš to i to. I ti prihvatiš to. Umjesto da kažeš, nije to ono što me ubija, Rio Tinto će me ubiti ako krene da radi to što radi. Jel nije pitanje Ling Long, nema veze, ajmo Ling Long, ajmo sve ostale njihove firme koje su otvorene po Srbiji. Tako. Šta se dešava sa termoelektranom Nikola Tesla? Evo, opet i dalje, znači 10-11 sati pre podne gledam sajt onaj ventuski, 10-11 oni zapale svoje kotlove i to kreće sumpor dioksid u nenormalnim količinima. Ja ne znam uopšte kako su oni ljudi u Obrenovcu živi uopšte. To su takve koncentracije sumpor dioksida da je to neverovatno. To udisati, to je čista sumporna kiselina u plućima. I kaže, znate, od ove bolesti se raspadaju pluća. Pa raspadaju se pluća i od sumporne kiseline. Šta ćemo sad? Opet vuk. Plašimo se vuka. A divlja svinja? Ma nema veze, to je svinja. Ma svinja bre opasnija od vuka. 150 kila je. Zaletio čovjeka 150 kila, pa samo to je dovoljno. A gdje su zubi, gdje su kljove, gdje su asu? Gdje su vašto jedu? Poješći čovjeka, bez problema. Ajmo da se plašimo realnih stvari. Onoga što nam, ono što nam se priprema i ono što je već realizovano. Ono što je već realizovano, to će mnogo teže ići da se zaustavi. Ali ono što nije realizovano, to treba zaustavljati pod hitno. Ali ja opet, kažem, primećujem pozitivan pomak. Počnimo samo od nedodirljivih beogradskih investitora. Na više mjesta su već osujećeni. Znači, na više mjesta su izgubili bitku. Peti parkić, konačno je ove godine oslobođen. Znači, nema više, raskinut je ugovor sa investitorom, dobio je novu lokaciju. Peti parkić na Zvezdari je sačuvan posle 10 i više godina koliko je trajala ta bitka. Znači, moguće je. Moguće je sigurno. Pritisak i samo pritisak. Isto i sa Rio Tintom. Pritisak. Jedini mediji koji su nam preostali, to je taj YouTube, nesrećeni, Facebook, Twitter, Telegram sada. Jako aktualan Telegram. Ljudi prave, znači, narodne patrole, evo, da kažemo konkretno. Bolje nise, ovdje se ne skida ništa, Telegraf hoće da briše. Telegraf je opet jedna igra koja nam se namešta, se prebaci tamo da bi opet imali pod kontrolu. Nebitno je. Narodne patrole funkcionišu na Telegrafu. Znači, dobiju informaciju gdje se nalazi grupa koja je agresivna, skupi se ekipa i ode tamo i reši problem. Dobro, digne ih policija, ali ih pusti sutradan. Znači, dešava se nešto. Do pre godinu dana se nije dešavalo ništa. Prvi put kad su izašle narodne patrole na ulicu, bez obzira šta je o svemu tome mislio, da li je ovo ovako ili onako, nebitno je, vlate. Ali ovi se sad evidentno boje toga. Ovi imaju strah od toga. Ako im oni ne utaraju ili neko drugi strah u kosti, pa oni će ovdje da rade bre, svašta bre. Svašta će da rade. Mora da postoji paralelni sistem. Mora da postoji neko čega će se oni bojati, neko koga će se oni bojati. Isto je za Rio Tinto. Mora da postoji grupa koja će se bojati Rio Tinto. Kao što je bilo za reke na Staroj planini. Eno, koliko je cevi polomljeno? Koliko je obustavljeno? Koliko je dozvola povučeno za mini hidroelektrane? Jedan korak po korak, ali se događa.
to je ono što hoću ljudima da kažem. Ljudi, događa se nešto, pre godinu dana se ništa nije događalo. I bili smo u jezivo groznoj, u jezivoj situaciji. Da je ono sve izrealizovano za te dozvole koje su oni izdali, ne samo za Staru planinu, nego za celu Srbiju, za mini hidroelektrane, pa mi bi već sad bili u ekološkoj katastrofi. Niko nije odgovarao za lomljenje i rušenje cevi koje su srušene tamo na Staroj planini. Niko nije uhapšen, niko nije procesuiran, nikog nije podignuta krivična prijava. A zna se ko su ljudi bili koji su učestvovali u svemu tome. Slava Bogu! I nek tako i ostane. I zato kažem, Vučić je dobar zato što reaguje na pritisak. Pritisnut je, video je da ne može i popustio je. I rekao je, nemoj to, pusti za sad, vidjet ćemo kasnije. Jer on odlaže probleme. On odlaže, ali dok god odlaže, on zaustavlja tu agendu. On zaustavlja to ubijanje prirode. Ako budemo dovoljno uporni i ako budemo dovoljno agresivni u tim nastupima, zaustavit će i Rio Tinto. Tvrdim to. Tvrdim. Kad je počela priča o Rio Tintu, na Rudarsko-geološkom fakultetu svi profesori su bili protiv toga. Preko noći 2/3 profesora su postali zagovornici Rio Tinta. Možemo da zamislimo šta se tu desilo. Ja znam šta se desilo, jer poznajem jednog od tih ljudi koji je bio tu, u toj ekipi. E ta ekipa, od 2/3 ili možda čak malo manje, možda 1/4, oni su svi izašli sa Rudarsko-geološkog fakulteta i otišli u neku visokoškolsku ustanovu u Zrenjaninu, tamo osnovali katedru za, čini mi se, naftu i zemni gas, tako nešto, i oni sad rade tamo na tom Zrenjaninskom fakultetu, tehničkom, i to je to. I oni ostaju i dalje protivnici Rio Tinta. I oni su ti ljudi, znači, postoji jedna grupa ljudi koji su iz struke, koja uslovno rečeno sabotira taj projekat. A to je ono što nam je najpotrebnije. Kao i u ovoj priči sa lekarima. Potrebni su nam lekari buntovnici. Potrebni su nam lekari koji će reći neću tako više. Uvek se setim onog filma TV mreža, Network, iz 76. godine, kad onaj ludi voditelj, da li je lud, kaže, svi sad otvorite prozore i kaže, neću više da trpim ova sranja, dosta mi je svega. Besan sam, lud sam, koliko sam besan i neću više da trpim. I am mad as hell, and I don't take it anymore. Tako je. Pa da li to znači da treba svi da idemo ponovo da lupamo šerpe? Ili barem da vičemo dosta mi se. Ne treba ponavljati iste stvari. Ne treba ponavljati, uvek sam rekao, ne treba lupati u šerpe, ne treba zviždati u zviždaljke i tako dalje i tako dalje. Treba biti originalan, treba smisliti novi način. Ne treba više praviti nalepnice gotovije. To smo sve prošli, to je završena priča. Znači ima toliko marketinških stručnjaka u ovoj zemlji, ajte smislite jednu dobru kampanju pa ćemo da napravimo dobar posao. Ajte ljudi, to vam je posao. Učinite nešto za ovu zemlju. Nemojte samo da mislite na svoju korporaciju, šta ćete za njih najbolje da uradite i koliko ćete to da naplatite. Ajde uradite nešto za zemlju što se ne plaća. E to je glavni problem. Zato što mi, koji smo na onoj strani, nemamo resurse. Oni imaju sve. Njima je sve otvoreno i njima je sve na izvolite. Para imaju koliko hoće, a mi nemamo niti para, niti resursa, niti saveznika, ništa nemamo. Mi treba da marketingom dođemo do toga da se ljudi, da se bilo koji pokret od pomenutih, da se omasovi i da onda ljudi postanu svesni situacije u kojoj se nalaze i da počnu da ozbiljno sabotiraju svaki takav projekat koji je protiv interesa građana ove zemlje. Vrlo jednostavno. To je jedini put. Opet tvrdim da se događaju stvari koje su dobre. Evo, nabrojao sam. Hoćemo da pređemo i na treću oblast, i na petu oblast. Svuda se nešto pomiče na bolje. Malo je stvari gde se, ja kažem, Ling Long,
teško će to ići. Ali teško. A ono što još nije napravljeno, to može da se zaustavi. Onda gde je već investicija ušla, to je gotova priča. Ne zato što da li će oni da ostanu tu da rade ili neće da ostanu da rade, nego zato što je država dala, sad već daje ne 10.000, nego daje 100.000 po zaposlenom radniku. Znači, investitoru plaća mislim, potpuno bolesna logika je, ali dobro, ajde, mislim, imaju para, očigledno, neko trpa pare u ovu državu i onda se ne žali. Samo daj da nešto otvorimo, da nešto radi, a to nešto zna se na šta nama sleduje. Nama sleduje prljava industrija. Nećemo mi dobiti neke fine stvari da radimo. Bio Swarovski tu, uzeo 10.000 po zaposlenom, radio godinu dana i pokupio kofere i nestao je. Toliko o finim poslovima.